stvarno pratimo. U vezi nema sa stvarnosti. Baš ti kadar. Idemo na sljedeći klip. Ne za deći. Ne znam, imam ne... Ne znam, imam ne... Ne znam, imam ne... Ne znam, imam ne... Ti mi rada. Strašno. Ja ne mogu da veram. Ja ne veram što mi se desilo. Bože, koji je nekrati. I to... Hajde, je prošlo par mjeseci, razumeš? Nikada je to bilo po što te vidim. Nego je prošlo 10 dana od ulaska. Da mi neko rekao... Nima! Jesi se toliko zaljubila? Jesam. Jel živiš u